Boli me K za njeno izvinjenje. Dejan sasuo Dalili sve u lice, ne želi više da joj ćuti. A onda se umešao car i nastao je opšti karambol. Buran odnos Dalile i Dejana tema je mesecima već unazad. Dalila Dragojević nedavno imala potrebu da se izvine za svoje ponašanje svom bivšem mužu Dejanu Dragojeviću, zbog svega što je radila tokom preljube sa Filipom Carem. Car je rješio da se nadoveže na njeno izlaganje pa se sukobio sa Dejanom. Dalila meni u krevetu kaže da bi voljela da se vrati auto, da joj je krivo što se onako ponašala prema Dejanu. Tad u meni probudi ljudskost, kada oplete po njemu za stolom i on po njoj, tada ja postanem loš prema njoj i to je meni nejasno. Zašto može da bude kakva hoće, ali folirant nije? Ona za stolom pravi najgora stvorenja od sebe, a u krevetu priča stvari koje bi trebalo da priča ovde, rekao je car. Dejane, Dalila ti se izvinila, rekao je voditelj. Boli me K što mi se izvinila, ja sam se ogrešio svoju porodicu i to ću ispraviti. A ljudi svesni mojih grešaka koračaju mojim putem, to mi stavljaju na teret. Ali očigledno niko ne čita znakove pored puta. Evo, Filipu se oglasili i mama i tata. On se i dalje bori za ljubav, oglasio se Dejan. Onda ti korača istim putem jer tvoji ne prihvataju Aleksandru, skočila je Dalila. Mene su njegovi pozdravili, pozdravljam i ja njih ovim putem, dodala je Alex. Dejane, nisi me razumio, ja sam rekao da svoje greške ispravljaš i da nosiš svoje breme. Ja tebe ne kudim, kudim nju. Moji se verovatno ne slažu sa tim odnosom, ali ja nikad sebi ne bih dozvolio da moram da biram između devojke i porodice. Gledao bi da sklopim i jedno i drugo ili bih odabrao porodicu, odgovorio je car Dejanu. Poenta je njihova sadašnja je gora nego moja prošlost, dodao je Dejan. Ja sam sebi dozvolio jednom ili dva puta da uđem u svađu sa Dejanom, pa sam se pokajao. Ja sam napravio grešku prema njemu, nisam aludirao ni na čiju porodicu, ne želim ni da ona uzima njegovu. Na kraju se ja najviše nasikiram. Onaj će da jede kroke sa Mikijem, ova će da se smije, a ja se sikiram. On priča da ja pravim strategiju sa Marijanom i Dalilom, da mu se... Ja jedva čekam da se ratosiljam, on u veternik, ja u crkvenicu, a ona u šepak, rekao je car.